Ćao, dobrodošli u još jedan moj ritual. Pošto najčešće me pitate za ideje i za recepte za doručak, ja sam odlučila da vam pripremim jednu domaću paštetu, odnosno namaz koji je najsličniji ukus nekoj onako domaćoj pilećoj pašteti. Mi je pravimo sa sočivom i to onim tamnim sočivom. I kada sam ko me prati na Instagramu, ako ste ispratili catering koji sam radila, ja sam ubacila ovu paštetu kao nešto što će onako da bude najspecifičnije mojoj kuhinji i naravno baš ta vrsta kanapea se odmah prva pojela i svi su je prokomentarisali kao najukusnije jelo, tako da sada ovde za vas pripremamo tu domaću paštetu od sočiva. Ono što nam je potrebno za ovaj recept jeste jedna konzerva sočiva. Kada god kupujete ovo konzervirano, ono je u stvari samo skuvano sočivo i mnogo skraćuje proces ove pripreme. Gledajte da tu nema dodatih soli, ulja, nepotrebnih šećera itd. itd. Orahov puter, možete da koristite i puter od indijskog oraha, puter od kikirikija, od badeva, možete sami da napravite. Orah i kikiriki se najbolje slažu sa ovim tamnim sočivom, so, biber, malo maslinovog ulja i od povrća će da nam treba malo crnog luka, mladog luka i limun. Tako da počnemo. Prvo što radimo, uzet ćemo jedan veći crni luk i isackaćemo ga i prodinstaćemo ga na malo maslinovog ulja. Ovaj namaz će biti super ideja za neki slani doručak, znači ukoliko pripremite možda čak i neku heljdinu kašu ili na primer naražani hleb, ako namažete ovu paštetu u neke sendviče sa avokadom, ona će savršeno da ide. Pošto mi treba dosta sitno isackan ovaj crni luk, ja ću da ga ubacim prvo u ovog secka. I ono što je super stvar meni kod ovog što je secka, što imamo dve brzine, tako da možemo da iskoristimo ovu nižu, to jest slabiju varijantu i onda da doziramo kako ćemo da iseckamo povrće. I ono što je najvažnije kod ovakvog seckanja, nema flakanja. Na jedan najobičniji tiganj, bilo kakav god da imate, pomešat ćemo malo maslinovog ulja i luk. I to ćemo da prodinstamo na blagoj vatri dok ovde pripremamo paštetu i onda ćemo to sve sjediniti na kraju u jednu smesu. Ovo ćemo 5 do 6 minuta, samo onako da crni luk dobije zlatkastu boju. E dobro, dok nam je luk naš poretu, mi ćemo sada ovde da pripremimo paštetu. Znači, uzimamo jednu ovu konzervu sočiva. Ja sam je ocedila i isprala. I prvo ćemo samo ovo sočivo da u secku malo omekšamo, a onda ćemo dodati ostatke. Dodajemo sok od pola limuna, dodajemo prstoh od soli, dodajemo i malo bibera, pola šolje maslinovog ulja, napisat ću vam u receptu tačnu mililitražu, i dodajemo dve kašike putera od oraha i dva čena belog luka. Sočivo je inače jako kvalitetan biljni protein i meni je jako žao što se on tako malo kod nas koristi, ali sva sreća, bar ga u vrtićima još uvijek nisu izbacili, tako da deca redovno dobijaju. Dodajemo i drugu polovinu limuna i sve to ćemo sada da sjedinimo. Kada se to dovoljno napravilo u smesu, pogledajte kako to divno izgleda. Dodajemo mu luk, koji se ovako divno samo zarumeneo. Po želji vi sad ovaj luk možete i samo ovako kašikom da umešate. Ja ću ga sjediniti u secku, da on bude potpuno sjedinjen sa paštetom. I naravno probajte, jer ćete jedino tako znati da li je potrebno nešto dodatno od začina. Vi po želji možete da dodate ovde malo suvog belog luka, peršuna, ruzmarina, sve će lepo jako da ide. I to je to. Sada ćemo da serviramo to na parče raženog hleba. Ništa bez dekoracije. I to je to. Uživajte, prijetno!